Marković. Da. Dobrodošao u Pirot. Dobro, bolje vas naša. Ja sam čekao malo da prođe vreme da bi vas predstavio, u nedelju počinje prvenstvo, ali ću vratiti malo film nazad. Obično kad dođu igrači, ja ih prvo pitam ko su, odakle su, gde su do sada igrali? Pa ja sam bio prvo u Radničkom profesionalnom školu, u Radničkom iz Niša. Zadnju godinu dana sam igrao u Moravcu iz Leskovca Mrštane. Godinu dana sam igrao drugu ligu. I onda sam dobio poziv ovde iz Mrštana, iz Pirota, tako reći. I došao sam ovde, prihvatili su me super igrači i uprava i trener. To me interesuje. Pretpostavljam si do sada znao Radničkom, bili smo i konkurenti i tako dalje. Šta ti privuklo da dođeš u Pirot? Šta je bilo ono što je presudilo? Pa presudilo to što se već duže vreme juri ta druga liga i onda prvenstveno cilje. I nikako da se stigne. Nikako da se stigne i to, i ambijent stvarno ovde u Pirotu i to. I onda me to privuklo najviše da dođem i da pokušam da uđem u tu drugu ligu koja se... Vidim da si dobro primljen ovde. Da, super. Momci upravo su korektni svi. Kakav ambijent, kako se radi u gradu, kako se primljen. Super, sve profesionalno, maksimalno se radi i momci, i uprava, i trener. Znači sve je profesionalno. Dobro, je samo kratko, u nedelju se startuje, šta očekuješ? U nedelju se startuje, jako nezgodan protivnik, Trstenik, znamo svi kako su već duži godina drže istu ekipu i sve. I moramo igramo kući, idemo na pobedu, naravno, kao i svaka utakmica. Dobro, došao u Pirot i neke sa srećom. Hvala.